Ćao, moje ime je Mirjana i ovo je podcast u kojem zajedno pomeramo svet, ako treba i na glavačke, dok ne stvorimo svet po meri. Dobro mi došli! Zdravo i dobrodošla u novu epizodu. Danas pričamo o super lakim strategijama koje donose radost i zadovoljstvo u svakodnevni život. Ove strategije razložit ćemo na jednostavne korake, primenjivat ćemo ih svakodnevno dok ne postanu naše navike. Ono što je najbolje od svega jeste da možemo da počnemo da ih primenjujemo već danas. Zato hajde da ne gubimo vreme, već da odmah krenemo sa primenom. Ako si ikada pokušao da se rešiš neke loše navike, sigurna sam da jako dobro znaš koliko je to teško. Zato hajde danas da radimo na obrnutim stvarima. Hajde da u naš svakodnevni život krenemo da implementiramo dobre navike, da se one usade tako duboko da ne možemo da ih iskorenimo. Jesi li spremna? I još samo jedna mala napomena. Ako ti bilo koja od ovih navika, od ovih predloga stvara nervozu, tenziju, neprijati, prosto nemoj da je koristiš, ignoriš je. Nismo svi isti, ne odgovara svima sve isto. I zapamti, svačija verzija sreće je pomalo drugačija, tako da je drugačiji i svačiji put do postizanja sreće, radosti i zadovoljstva. Ti sama biraš svoj put. Nasmeši se i krećemo. Prva stvar koju želim da usvojiš kao jednu od svojih svakodnevnih navika jeste ta da se osmehuješ. Ljudi se osmehuju kada su srećni, ali to je jedan začaran krug. Mi se osmehujemo kada smo srećni, a kada se smejemo i osmehujemo, naš mozak otpušta mnogo više dopamina i to nas onda čini srećnijima. Znači, to je jedan začarani krug iz kog nema izlaska. Kada jednom počneš da se osmehuješ, osjetit ćeš instant promenu raspoloženja. To naravno ne znači da cijelo vreme trebaš da hodaš okolo sa svojim lažnim osmehom, da staviš kao plastičnu masku na lice, osmehuješ se. Ne, naravno, treba da se osmehuješ od srca. Ali probaj, sljedeći put kada se osjećaš potišteno, kada ti nisu sve ovce na broju, samo se osmehni i posmatraj šta će da se dogodi u tvom telu. Ili probaj jednu vežbicu. Svako jutro kada se probudiš, prvo što uradiš kada se pogledaš u ogledalo, jeste da se osmehneš sebi. Videćeš instant promenu, obećavam ti. I obavezno mi javi rezultate. Sljedeća stvar koju treba da usvojiš kao svoju svakodnevnu naviku, to je da vežbaš. Vežbanje nije napravljeno samo da bi telo izgledalo lepo. Čak i mala količina fizičke aktivnosti može da napravi veoma bitnu razliku. Ne moraš sad odjednom da kreneš da treniraš za triatlon, Iron Lady ili tako nešto, da kreneš na neko planinarenje. Ne, naravno, osim ako te to čini srećnom pa to radiš. Trik je u tome da idemo postepeno. Znači, svaku naviku uvodimo postepeno, pa tako i ovu. Razmisli jednu od ovih varijanti. Ili svako veče, nakon što večeraš i završiš sve obaveze, umjesto da blanaš u TV ili u televizor, idi pa prošetaj. Pola sata, sat, koliko god imaš vremena i koliko god ti prija, ali prosto idi prošetaj svako veče. I to je za početak sasvim dovoljno. Ili još jedna bolja stvar, prijavi se kod mene na časove joge. Imam fantastične časove za početnike, za srednju grupu, za naprednu grupu. Možeš da izabereš što god tebi odgovara, kako god tebi odgovara i to je jedna zajednica u kojoj ćeš naći i podršku i u kojoj ćeš naučiti da se povezuješ i sa svojim telom i sa svojim mislima i sa svojim emocijama. I onda ćeš totalno da se izbalansiraš. Tako da ako hoćeš, možeš da kreneš kod mene i na časove joge. Ili ako smatraš da je sve to too much za tebe, da je previše, da nemaš vremena, možeš da započneš svaki dan, svako jutro sa 5 minuta istezanja. Ništa više. 5 minuta jutarnjeg istezanja napravit će bitnu razliku u odnosu na juče kada se uopšte nisi istezala i nisi ništa radila. Na mom Instagram profilu svet.pomeri gotovo svakodnevno možeš naći pregršt kratkih, zanimljivih istezanja za dobro jutro. Koliko spavaš svake noći? Da li je to 5, 6, 7, 8 sati? Prati sebe, vidi kada se osjećaš dobro, kada se osjećaš puno energije i prati koliko si sati spavala te noći. Ono što sam primetila jeste tendencija da moderno društvo usmerava nas ka tome da spavamo sve manje i manje.
ali svi znamo da je dovoljno sna ključno za dobro zdravlje, za rad mozga, za emocionalno blagostanje. Tako da jako je bitno da sebi obezbediš dovoljno sna u toku dana, koliko god za tebe bilo dovoljno. Ne slušaj druge šta ti kažu, znači gledaj svoje telo, prati svoje telo, prati svoj dnevni ciklus i vrlo brzo ćeš doći do zaključka koliko sati sna je dovoljno za tebe. Ono što je meni bilo od koristi jeste da sam sebi napravila happy hour. Znači ja sam sebi napravila sat vremena pre nego što odem na spavanje. Pogasim telefone, televizor, kompjuter, sve, isključim se totalno. Kao da sam se spremila za spavanje, ali obezbedim sebi sat vremena kao jedno moje mirno vreme. I onda ili napravim sebi toplu kupku, čitam nešto, radim nešto što me opušta, radim jogu, meditiram, bilo šta. Bilo šta što me povezuje sa samom sobom. Vežbite zahvalnost. Ovo me baš često pričam i ovo je zaista veoma, veoma bitno. Jednostavno, izražavanje zahvalnosti može značajno da poboljša vaše raspoloženje. Počnite sa malim stvarima. Počnite tako što ćete svaki dan da zapišete jednu jedinu stvar na kojoj ste zahvalni. Čak ne morate ni da zapišete tu stvar. Možete, na primjer, dok perete zube da se prisjetite te jedne stvari na koje ste zahvalni. Ili pak dok čekate u redu, u banci ili u pošti ili tako nešto. Dok vozite auto. Samo bitno da svakoga dana se prisjetite jedne stvari, minimum jedne, naravno može i mnogo više, stvari na koje ste zahvalni. Trudite se da obraćate pažnju na lepe stvari koje vam se dešavaju. To mogu da budu neke velike stvari kao što je na primjer unapređenje ili pak neke sitne, svakodnevne stvari kao na primjer hodate ulicom i komšinica ili neka totalno nepoznata osoba vam se osmehne. Jer je možda također slušala ovu epizodu podcasta, možda također i ona implementira ove sitne navike u svoj svakodnevni život da bi bila mnogo srećnija i zadovoljnija. Zaista potrebno je jako malo vežbe da postanete svesni svih pozitivnih stvari oko sebe. Dajte nekom kompliment. To je još jedna stvar koja može da vam se vrati kao bumerang i da vam ulepša dan. Jer kada nekome date iskren kompliment, ulepšate mu dan, izmamite osmeh na njegovo lice, a samim tim sećate se, pričali smo da je to začarani krug i apsolutno se ta njegova pozitivna energija prenese i na vas i vi počnete da se usmehujete i onda budete srećni i zadovoljni. Pokušajte, možda se zaista iznenadite koliko ćete dobro da se osjećate nakon udeljenog komplimenta, koji je naravno iskren. Duboko disanje je šesta stvar koja je na našem spisku i koju biste trebali da implementirate kao svoju naviku da biste se osjećali ispunjenije i radosnije. Kada god se osjetite da ste napeti, da su vam ramena zategnuta, vrat ramena, sve vam je stegnuto, imate osjećaj težine u želucu, pokušajte svesno da se naterate, da udahnete polako i duboko. Zadržite dah za sekund i onda izdahnite. Dok to radite, zamišljajte kako izdišete svu tu nervozu iz vas. Ako vam je teško da dišete polagano, onda probajte da brojite u sebi. To je isto jako dobar način. Znači, udišite, polako brojite do 3, 4, 5, zadržite dah 3 sekunde i onda ponovo brojite do 5 dok izdišete. Ali sve vreme zamišljajte da dok izdišete, izdišete sve loše negativne stvari iz sebe i one odlaze i rasplinjuju se i postaju tako beznačajne, prosto nema ih više. Priznajte sebi da se ne osjećate dobro. Imati pozitivan stav generalno je jako dobro, ali loše stvari se događaju svima i to je sastavni deo života. Kada dobijete neku lošu vest, kada nešto pogrešite ili jednostavno ne osjećate se dobro taj dan, nemojte da se pretvarate da ste srećni i da je sve u redu. Priznajte sebi da se osjećate loše. Dopustite sebi čak na trenutak da vas taj osjećaj preplavi. Zatim se usredsredite na ono zbog čega se tako osjećate i šta bi moglo biti potrebno da se oporavite. Da li bi vam pomogla vežba dubokog disanja ili bi recimo vam pomoglo da šetate ili da slušate podcast, da s nekim porazgovarate. Razmislite dobro šta je to što vam u tom trenutku treba.
a onda dopustite da taj trenutak prođe i pazite na sebe. Zapamtite, niko nije srećan sve vreme. To je prosto nemoguće. Niko nije radostan sve vreme. Nemoguće biti radostan sve vreme i srećan. I jako je bitno da ne lažete sebe i da se ne pretvarate pred samom sobom. Osma stvar je da vodite dnevnik. Dnevnik je dobar način da organizujete svoje misli, da analizirate kako se osjećate i jako je dobar način da pravite planove. Bilo da su to životni ili poslovni planovi, sve što isplanirate stavite na papir. Ne treba vam 3 sata da izdvojite svakoga dana da biste pisali dnevnik. Sasvim je dovoljno da na papir napišete 2-3 rečenice i to je to. Neki ljudi ne vole da čitaju posle ili da ne daj Bože neko drugi vidi kako su se oni osjećali ili da oni čitaju posle par dana, nedelja ili godina svoje misli kako su se osjećali. Nema veze, napišete na parče papira, ako ne želite da to bude klasičan dnevnik, napišete na papir, papir trpi sve, a onda ga lepo zgužujete i bacite u smeće. Znači, ono što se računa je sam proces. Čak i ako taj papir kasnije bacite, bitno je da ste u tom momentu bili iskreni sa sobom. Da li sve ovo čemu smo pričali znači da treba da izbegavamo stres? Ne. Treba da postanemo rezilijentni na stres. Treba da se suočimo direktno sa stresom. Život je pun stresora i prosto je nemoguće da ih izbegnemo. Umjesto da dozvolite da vas stres optereti, da vas zauzme čitavo vaše telo, vi pokušajte da se direktno rešite uzroka stresa. To može da znači da započnete neki neprijatni razgovor ili pak da uložite dodatni trud da završite neki posao, ali da se, znači jako je bitno da se što pre suočite sa uzrokom stresa. Napišete na papir šta je to što uzrokuje stres, suočite se sa njim i samim tim što pre to obavite, to će pre rupa u vašem želucu koju je uzrokovao stres početi da se smanjuje i vremenom će potpuno da nestane. I još jedna stvar koju veoma često ponavljam na svim mojim časovima. Nikada se nemojte upoređivati sa drugima. Bilo da sad vi otvorite Instagram ili bilo koju društvenu mrežu, TV, časopis, šta god. Bilo da ste na poslu, bilo da ste kod mene na mom času joge. Veoma je lako da počnete da se upoređujete sa drugima. Kao rezultat upoređivanja možete da doživite nezadovoljstvo, da vam se sroza samopoštovanje, pa čak i neku vrstu depresije. Što bi to sebi radili? Zato ja na mom svakom času joge kažem svima lepo od početka do kraja trudite se da držite oči zatvorene. Bitno je da se povežete sa sobom, a ne da gledate šta neko oko vas radi. I to je ono zašto ja jako volim jogu, jer me je naučila da se nikada ne upoređujem ni sa kim. Ja sam ja, ti si ti, svako je na svom putu. I zato vam ponavljam, jako je bitno da što pre krenete na časove joge, jer ćete mnogo korisnih stvari i o sebi i o životu naučiti na njima. Da li ste već išli na jogu? Da li ste već probali neke od ovih savjeta? Da li ste primenili nešto od ovoga? Da li možda nesvjesno već primenjujete ove savete? Kuckajte mi na Instagram svet.pomeri. A ako vam se ova epizoda dopala, slobodno uradite print screen ove epizode, šerujte je na svoj story, tagujte me @svet.pomeri i podelite i sa drugima ove savete. Možda nekome ulepšate dan, možda nekome budete od koristi. Jer zaista je divna stvar usrećiti nekog drugog i ne zaboravite da je to začarani krug. Što više dobrog činimo, više će dobrog i nama da se vrati. Dakle, hajde još jednom da ponovimo koje su to strategije za radostan život i da što pre počnemo da ih primenjujemo, da ih ukorenimo kao zdrave i dobre navike. Prvo i osnovno, osmehujte se što više možete. Drugo, vežbajte. Vežbajte zajedno sa mnom, bilo da je u pitanju joga, pilates ili pak neki fitness, vežbajte zajedno sa mnom, možete da me zapratite na Instagramu svet.pomeri i tamo zajedno šetamo, delimo koliko koraka smo dnevno prešli, podržavamo jedna drugu, znači to je zajednica žena koje vole da vežbaju i koje vole da rade na sebi, tako da te čekamo da nam se i ti pridružiš u toj zajednici što pre, svet.pomeri. Treća stvar jeste da dovoljno spavate. Obezbedite sebi dovoljno sna svakoga dana.
Četvrto, vežbajte zahvalnost. Makar to bila jedna malena stvar koja vam se desila u toku dana, svaki put, na kraju svakoga dana, prisetite se te stvari i zahvalite se na tome što vam se desilo. Tako trenirate vaš mozak da počne da obraća pažnju na lepe stvari u vašem životu. Dajte nekom kompliment, učinite neko dobro delo. Ili pak jednostavno uzmete ovu epizodu podcasta i podelite je sa nekim za koga smatrate da će mu biti od koristi. Naučite da dišete duboko. Priznajte sebi da ne možete da budete veseli i radosni svakoga dana 24 sata dnevno. Vodite dnevnik. Zapisujte u dnevnik sve što vam se dešava, brige, strahove, sumnje, lepe stvari, planove, šta god vam padne na pamet, papir trpi, sve zapamtite. Suočite se sa stresom, suočite se sa izvorom vašeg stresa. Što pre se suočite, pre ćete rešiti problem i pre ćete da eliminišete taj stres. I naravno, poslednje, ali ne i najmanje bitno, nikada se ne upoređujte sa drugima. To bi bilo sve od mene za danas. Ako vam je ova epizoda koristila, print screenujte, šerujte na vaš story i učinite nekome uslugu da se dobra reč daleko čuje. I naravno, vežbajte sa mnom. Čekam vas. Ako ti se ova epizoda dopala, obavezno me zaprati na Instagramu svet.pomeri ili se prijavi na moj newsletter. Na jednom od ta dva kanala uvek ćeš biti u toku sa svim radionicama i vežbonicama koje ja organizujem. Mnogi od njih su besplatne, a svaka je izuzetno korisna. I naravno, budi i ti dobra vila i ulepšaj nekom dan. Ako smatraš da bi se ova epizoda nekom dopala, slobodno je podeli. Želim da ti današnji dan bude najlepši do sada, zato jer si ti tako odlučila.